Jest Jole. Też te lotkę. Dobro. Raspoloženo, praznično, na novogodišnje. Vi ste uvek raspoloženi. Bog daje tako, Bog daje. Ej, super, evo, spremamo se. Praznika, radi se, jeli. Pa, kako kod koga? Neki ćemo i da praznujemo. Medio i mi ovako na malo odgovornim pozicijama, nema nedelje, nema vikenda. Hvala što ste došli. Hvala vama na pozivu. Da, zdravo. Mali znak pažnje. Dobro. Dobro vi? Nadam se da to isto nije ja da čekam. Vjerujem da nismo bili baš na ovom trgu što smo radili. Ja nikada nisam prošetala na lukom, tako da ovo će biti prvi put. Šetat ćemo zajedno, rade da se može. Hvala. Hvala. Dobro sve. Dobro sve. Sada smo malo pozdravili. Ovako treba. Hvala vam.